uvek kad mogu, kad sam u Srbiji, a kada nisam u Srbiji, nažalost, onda podržavam lepim rečima. Kako li osjeća obzirom na, Dinove balade koje ima stvarno prelepe i posle toliko godina opet da nastupa u Beogradu? Pa to je divno. Ja volim svoje kolege i muzika treba uvek da spaja, muzika je nešto najlepše na svetu, tako da ja mislim da smo, da ste i vi večeras ovde zbog dobre muzike, zbog dobrih pesama, ja verujem u to, tako da, eto. Hvala! Mnogo, mnogo pesama, mnogo. Izvolite? Može. Može, stajte. Izvolite učerašnje slave i obaveze sa koncertom. Imala sam ja mnogo više od slave i svega, nemate pojma šta sam sve danas uradila.